Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo da razgovaramo malo o likovnoj umetnosti u Srbiji, ali posebno o jednom sjajnom mestu koje se nedavno otvorilo u Beogradu. Čućete od mog gosta o čemu je reč i govorit ćemo malo o tome kuda mi idemo i gde se sada nalazimo, malo o svemu što nas okružuje, pošto imam svestranog gosta. Moj gost večeras, gospodin Predrag Peđa Todorović, slikar, mozaičar i akvarelista. Dobro večer, dobrodošli. I ne samo to, ali to je ono što sam rekla sad na početku, pričat ćemo ostalo u nastavku. Dobro, hvala vam što ste me pozvali. Ja samo da se nadovežem na ovo što ste vi rekli, da je ovo mesto jedinstveno mesto i jeste na neki način, a to smo dobili potvrdu i od naše članice. Ona kad je videla tu i došla je Vesna Milunović, koja je slikar, koja živi u Parizu i u Beogradu i tako. I kad je došla tu, ona je rekla, pa vi, kaže, imate zaista jedno ovako mesto koje je potpuno kao u Parizu. Da, reč je o muzeju Štafelaja, ja samo moram to da kažem, nisam rekla na početku. Reč je o muzeju Sve čoveka. Sve čoveka, muzej Štafelaja je jedan od muzeja. A jedan od muzeja, odnosno drugi muzej po nekoj veličini u muzeju Sve čoveka je muzej Štafelaja. Prvi muzej je muzej Kosmodrom, to je pozorišne umetnosti i nekadašnjeg pozorišta koje se nalazilo, to je Dorćolsko narodno pozorište koje se nekada nalazilo u Solunskoj 24, koje je 4 godine i izuzetno funkcionisalo i dalo neviđene predstave. Muzej Kosmodrom je, znači, jedno od muzeja. Inače, to je glavni muzej u samom muzeju Sve čoveka, a glavni kustos za to je Filip Gajić, koji je reditelj i glumac, koji je nekada bio glavni isto u pozorištu Dorćolskom narodnom teatru, odnosno u Solunskoj 24. Eto, to je ono što je bitno reći i na to smo se mi svi nadovezali. Znači, taj pozorišni duh, taj timski posao je nas sve objedinio. Onda, eto, to je muzej Štafelaja, onda muzej kratkih priča, mi popularno to zovemo Divanhana, smislili smo još jedan naziv, to je Muzej 1001 noći, pa je zbog toga sa baldahinima i tako dalje. Da, to sigurno sjajno, ja sam imala priliku da vidim to, pa zato kažem. Jeste. Onda Muzej brojeva, gde je trenutno jedna izložba isto. Zatim Muzej note i zvuka, a onda ide jedan muzej koji nosi jedan ovako neverovatan naslov, a to je Muzej buduće prošlosti. I najmanji muzej na svetu, bukvalno najmanji muzej na svetu, koji se zove Tebe, gde posmatrač, odnosno posetioc kad ulazi, treba da bude potpuno sam. I prepušten mu je taj prostor onako i za razmišljanje i za neko njegovo. Svako u tom muzeju napravi... Sa svim svojim nadama i strahovima. Sa svim svojim nadama i strahovima. Pa mi smo i tako i osmislili da bude taj... Ti svi muzeji da budu u stvari uzajamno povezani i ta neka, kako da kažem, povezanost i taj stvaralački naboj od svih muzeja da struji. A posetioce pozivaju na preispitivanje. To je ono što sam ja osetila par puta u muzeju. Posetioce pozivaju na preispitivanje koliko imaju duha, koliko su sačuvali dušu i koliko su u stvari, čim su sačuvali dušu,
Znači da su ljudi pre svega. Može li se u ovom današnjem trenutku, da kažem, sveopšteg društvenog haosa sačuvati duša? Evo, pravi malo digresiju, ali zašto ne? To je uvek tema kada kažemo sačuvanje duše. Mislim da čovek, ako želi da bude čovek i da ide stazama ljudskim, a to je teško, pogotovo danas u ovom trenutku kakav se dešava, i to ne samo ovde kod nas, već celokupnom svetu, gde se s jedne strane beži od prirode, gde drugi opet idu u nešto što je potpuno jedno zastranjivanje i sve. A u stvari mislim da je najbliža priroda Bogu, zato što je rod u stvari prvobitni Bog, prvobitni Bog u našoj starootačkoj religiji. I kada ateisti obično kažu, pa kaže, vidiš, ti veruješ u prirodu? Ja kažem, da, ali pri rodu. E, to je ono što je najvažnije. Etimologija reči. Možete obratiti pažnju. Da, sjajno. Nisam uopšte razmišljala o tome, sad ste mi dali zadatak da malo o tome porazmislim. Kada govorimo o muzeju Štofelaja Vratića, vratit ćemo se na ovu sjajnu priču kasnije. Sa kojom idejom je on osnovan i što su planovi? Pa ideja muzeja Štofelaja, prvo mi grupa Misti, tu je Jasna Opavski, slikar. Zatim moja koleginica koja je isto slikarka i mozaičarka. To je Bisenija Terešenko i moj kolega Miloš Filipović Fića. I ja, mi smo organizovali jednu grupu Misti. Nazvali smo se Misti. Pošto smo mi sa tim jednim nabojem ka nekim svom unutarnjem svetu, ka svom individualnom svetu, i da je to već samo po sebi misterija, odnosno misterija, odnosno tajna. Jer slika, ako pogotovo likovnost daje to da nije važno šta je prikazano, nego je važno šta onaj koji posmatra vidi u tome. I to što on vidi, to je ta tajna koja ga u stvari privlači da dalje gleda i da dalje uživa ili posmatra ili ne znam na koji način. I to je kreativno mišljenje. To je razvitak tog kreativnog mišljenja. A to je sve u stvari vezano za životnost ljudske duše. A jedino ako je životna ljudska duša, i jedino ako je čovek sam po sebi ta životnica te duše, jedino onda može duh da bude. I da se sve upotpuni. Odnosno, Bog da bude. I sada muzej Štofelaja je mesto gde vi delujete? Mesto gde mi delujemo, kao grupa Misti, ali smo mi odlučili da to postane jedan, pre svega, galerijski prostor i da mnogim svojim kolegama, koji su jaki individualci, omogućimo da eto budu u našem tom muzeju Štofelaja i koji mogu da imaju i izložbu. Svi naši članovi imaće, neki su imali, neki će tek imati. Te izložbe su 10 dana otvorene, ali tu prikazuju publici, znači prikazuju celokupni svoj rad ili jedan ciklus ili kako se dogovorimo. Naravno, to nije samo kao u galerijama, što obično biva samo jedno veče i tu se sve završava, nego tu su
i ti razgovori, onda tu recimo profesor Oliver Tomić drži, jeste, sjajni profesor Oliver Tomić drži razna ta posmatranja, evo sada baš u petak bi trebalo da bude baš u muzeju Štafelaja. Aktuelna izložba Srpska erotika. Aktuelna izložba Srpska erotika, jeste, i on bi trebalo baš u 19:30 da drži jedno upoznavanje, ne bi rekao predavanje, nego upoznavanje sa tim slikama i sa tim što je tamo sve izloženo. I predavanje profesora Tomića ove zime su bila dosta posvećena. Ja ne znam da li ste svesni koliko ste pažnju javnosti skrenuli sa sadržajima. To nam je izuzetno drago, zato što mi nismo hteli da budemo samo neki pasivni da se izlože slike i da na tome bude sve gotovo, nego da se povežemo i sa tim predavanjima i sa tim predstavama i sa nekim... Konstantna interakcija, to je ono što se meni dopada. Konstantna interakcija. I na društvene mreže uvek postavljate. Jeste. To je zaista... Sve što se u muzeju dešava. Kako smo razgovarali dok smo dolazili u emisiju, to je jedno mesto gde čovek beži od trivialnosti, od raznih prostakluka. A eto, nalazi se u samom centru, u srcu Beograda, na Zelenom vencu. Jeste, znate šta? Ima tu dosta suprotnosti i apsurdnih situacija. Ima i apsurdnih situacija, ima, ali to je recimo ono što je recimo pre Drugog svetskog rata na neki način bila ta kasina koja je, nažalost, 1945. godine, odnosno 1946. godine, bila tako ruinirana koju je recimo Dimitrije Inkiostrije Medenjak oslikao i uradio, i dizajn je bio jako poznat u tom jednom nacionalnom srpskom vizantijskom stilu, ali to je u datom trenutku sve devastirano potpuno, i zajedno sa fontanom koja se nalazila nekada na terazijama, koja je krasila terazije, koja se nalazila baš tu gde je i hotel Moskva, a preko puta hotel Moskve je bila ta kasina koja je bila jedno zaista ovako elitno mesto, ali ne elita, našminkana elita, već elita koja je pre svega duhovna elita. Apsolutno, to je ono što danas elita, nažalost, nije. To se ne zove danas elita. Mislim, za mene može da bude i jeste, ali ako gledamo u kakvom stanju se nalazi naše društvo, elita više nije to što je trebalo da bude. Evo, umetnici, recimo iz muzeja Štafelaja, bi trebalo da budu elita, kada već govorimo o tom. Pa da, pre svega ta duhovnost i ta neka želja ka tom stvaranju. I mi sve što se tamo organizuje, to su neka gnezdašca iz kojih izbijaju i inspiracije i ciklusi. Interesantno je to. Dobro ste ušuškani i skriveni i samo će se u jednom trenutku dogoditi neki prasek. Ima taj osjećaj ili će ti izaći još više u javnost. Pa to bi trebalo, ali ja na neki način mislim da stvari imaju svoju energiju koju privlače. Znate, to vam je kao ona školjka na dnu mora koju treba tek da, kad se otvori, onda unutra se biser pronađe. A da je taj biser ovako izložen, možda i ne bi to toliko bilo. To je tačno. Ja sam vas teško pronašla, kad već govorim, ja sam vas bukvalno teško pronašla kad sam došla. Pa jeste. Znači, otišla sam u, ne znam, zvonila sam na pogrešna vrata, gde je muzej, ljudi. Dobro ste se sakrili, to je interesantno. Eto, to je nešto što može. Pa sam onda čekala vas, sećate se. Sećam se. Evo, tom ulicom je šetao nekada Ivo Andrić i to smo isto komentarisali u dolasku. Da, u Prizrenskoj je bio. Ništa ni slučajno, ja ne verujem bar u slučajno.
krajnosti. Ne. A govorili smo o apsurdu o Andriću koji je rekao da čovjek mora sve da obesmisli u svom životu da bi isplivao na površinu i da bi se spasao. Jest. Ima negde sve svoje zašto ste vi tu. Jeste. Pa ja bi ovde pomenuo baš i moju prijateljicu koja je jedan fantastični ezoterijski pisac, dno na vrhu sveta. E pa upravo sada se dešava to dno na vrhu sveta. Ali ipak verujem da taj vrh sveta mora da se tako izokrene da bi svet opet bio na vrhu. I danas su elita uglavnom, nažalost, ljudi koji ne razumeju i ne vole umetnost. A ne vole zato što je ne razumeju. Pretpostavljam da je to razlog. A nekada su to bili umetnici. Nekada. Opet da se vratim na tu priču o elitizmu, znate, lažnom pravu. Šta ja mislim o tom kada kažete ne voli? Čovek koji nema ljubavi prema nečemu, a pogotovo prema tako nečemu što je uzvišeno, a nije uzvišeno zato što je to na nekom, ne znam, neobičnom pijedestalu, već je uzvišeno zato što je to život. I umetnost je uopšte umeće življenja. I ti ljudi koji to ne vole, oni su u suštini iskompleksirani. I njih ne treba prezirati, njih treba žaliti. Razumeti? I, da li ih treba razumeti? Čim ih žalite, znači da se negde saosećate. Saosećate se sa nečim što su oni izgubili. A što bi dobili da počnu drugačije da razmišljaju i da uvide i da prosto to bljesne. Ali izgleda da im je taj neki deo potpuno zamračen i zbog toga su spremni da stave crne naočare. I neka ih, začekat ćemo da skinu. Jednog dana se možda i to dogodi. Ne bi bilo loše. Možda. Ali mi ne smemo gubiti. Mi moramo nastaviti i ići i sve što zabljesne, to treba izneti. I to treba. Apsolutno se slažem sa vama. Što vi mislite, ovako po vašem mišljenju, likovna scena u Srbiji konkretno, u kakvom je danas stanju? I meni se čini nekako da je umetnost postala groteska, kao da je sama sebi postala neprijatelj danas, kad je reč o stvaranju. Nekako estetika ružnog je zavladala politička korektnost i prisutna ovako. I kad govorimo o svetskoj umetnosti, ovo što ja pratim, a vi vjerojatno i bolje od mene to znate. Jeste. Pa evo malo da porazgovaramo i o tome. Pa ta uopšte reč korektnost, transparentnost i tako te neke reči koje su u stvari toliko nebulozne. Eto, ja često ih zovem blablaratizmi, znate, što je u suštini, jer prava umetnost ne postoje reči. Postoji nešto što je mnogo jače od reči, a to su ta osjećanja. To ili divljenje, ili kad kaže ostao sam bez reči. Pogled je dovoljno. E, pogled je dovoljno. Stendalov sindrom da doživimo. Tačno. To je važno. Tačno. Po meni je jedino to istinski. Jeste. I to je ono što vi ste pomenuli Stendala, a ja ću da pomenem Dostojevskog. To je lepota će spasiti sve. Potrebniji nam je Dostojevski. Potrebniji nam je Dostojevski. Potrebniji nam je pogotovo. Pogotovo u ovom trenutku kad dolazi do jednog potpunog zatupljivanja i potpunog jednog odsustva u stvari. Znate, danas je lepota u stvari proglašena nečim nakaradnim, nečim prognana, a lepota je u stvari odraz prirode. Znači, onome što je pri rodu, onome što je pri čoveku, onome što je pri živom biću, pri životu.
pa i rusofobija, histerija čitava oko svega što je rusko. A, rusofobija, rusofobija je tačno, tačno, tačno. Ja mislim da apsolutno ruska literatura kao i ruska celokupna umetnost je jedno, ja često volim da kažem, sazdateljstvo duha. E, to je ono što je danas jako teško razumeti kad ste vi postavili neke floskule i neke kanone, nije ni kanone, nego neke formule, a nemate vi u umetnosti, nemate formulu, nemate, ne, vi u umetnosti imate samo jednu radost za stvaranjem, jedno osjećanje i pustiti ta svoja osjećanja, bilo da su ona ushićenje ili imaju patos, kao što celokupna grčka, recimo, književnost i tako dalje, stara, antička, to je nešto veličanstveno. To je nešto veličanstveno, kao i ovo što se kod nas dešava, mislim, u našoj književnosti. Evo, recimo, počev od Andrića. To je toliko moćno i toliko jedno delo, ili Meše Selimovića, ili Crnjanskog velikog, normalno. Eto, kako su rekli Meše i Andrić, da je jedino crnjanski rođeni pisac. Svi oni su postali pisci, a on je rođeni pisac. Jest. Tako da mi nismo ni svesni, a eto, on je i živeo, nažalost, tako teško. Jest. A vidite, to je... Svi veliki umovi. A to je verovatno bilo zato što smo mi uvek bili dno na vrhu sveta. Da, zapravo, ništa se nije prema. Kad kažem, bilo je lepše pre. I bilo je bolje pre. Možda je u nekim stvarima bilo bolje pre, jer ne smemo zaboraviti da je i kraljica Draga i čitava ta dinastija Obrenović, koja je u jednom trenutku i tekako dala na tom nekom nacionalnom, pa na kraju, Valtrović je postojao u njeno vreme, mislim, tad su otkriveni prvi put... Ona se pojavljivala u odorama, inspirisana freskama sa crkava i tako dalje. A eto, o tome se ne govori. A ispred vremena, zaista. A ispred vremena. Ali se njeno ime u pežorativu pominje. A njeno se ime u pežorativu pominje. To stvarno ne mogu razumjeti. Što ne bi trebalo. Ona je jedna od prvih Srpkinja koja je počela zaista da se bori za nacionalno. Znači, prvi patriota među tim Srpkinjama je bila. Potpuno pogrešno interpretirana kroz istoriju i mislim da, evo, govorili smo o toj indoktrini kroz godine, koliko smo pogrešno učeni, koliko čovjek zaista treba da bude otvoren za razna saznanja, da se ne fokusira samo na jedno što mu neko servira. A da ne govorimo o knezu Mihajlu i o njegovom vremenu. Mislim, to je apsolutno nešto što apsolutno nikada nismo imali, niti ćemo imati. Možda smo imali jedino u doba despota Stefana Lazarevića. I sad da čekamo da se možda ponovo vrate ta vremena na ruševinama svega toga, ali verovatno će se vratiti. Ja mislim da ovo područje da nije predodređeno da tako propadne, znate. Ipak je ovo zemlja koja je dno, ali na vrhu sveta. I ko poznaje istoriju može zna koliko postojimo i kako nije ona zvanična istorija baš ta koja je relevantna. Ono što je meni zanimljivo, vi ilustrujete knjige za decu. Da. Vi svakako, rekla bih, niste ni prekinuli sa tim detinjstvom. Samo se našli način da premostite, pa da i dalje živite u nekom tom svetu. Dosta su vas ljudi upoređivali sa Williamom Blakeom. Da. Kad je reč o vašem stvaranju. Da. Jer i on je imao te vizije anđela s kojima je razgovarao. I to je, njegove slike su jako interesantne. Mislim da je bolji slikar nego pesnik. I jeste. I on je divan i pesnik. I on je kompletan, onako, jedan kompletan um. I to je nešto što je...
što je jedinstveno, zaista, što možete... Da li vam prije kad vas porede tako sa nekima, da ste vi jedinstveni svakako? Pa prije mi, naravno, ali mislim da... Ne. Svaki čovjek je jedinstven, ja ne bih volila da pa, ali prosto meni je bilo interesantno, pa sam morala to da pitam. Svakako da je to lepo i da je to divno, Ilustrujući knjige za decu, da se vratim ilustrujući... tu priču, vas to ispunjava. Mene to ispunjava. Mene to naročito ispunjava taj jedan neprestani kontakt sa tim detinjstvom, sa tim nekim kutkom, sa tim nekim pupoljcima, pupoljak za krila, znate. Eto tako, možda je to bio jednom pupoljak, pa umjesto da izađe cvet, a ono se pojavila krila. I onda smo dobili te sjajne vaše ilustracije. Meni je žao što ne možemo da vidimo kako to izgleda, ali evo, možemo da pomenemo neke od tih. Pa možemo, recimo, Vrzino kolo. Vrzino kolo je izdala svojevremeno službeni glasnik, onda jedna izuzetna, to je Jovan Aleksić inače napisao i napravio tu knjigu, a to je inspirisano našom i narodnom mitologijom i natemisanim tim junacima iz naše narodne mitologije, ali tu ima i dosta raznoraznih likova kao Vila Vilenjaka i tako. Onda ima jedna trilogija, u stvari, trilogije ili, ajde da kažemo, tri knjige koje je Dositejeva zadužbina izdala svojevremeno. To su izabrane Dositejeve basne. Tu se otvorilo jedno ovako moja velika ljubav, druga ljubav velika, to je pozorište. I tu su se stranice, čitave scene su se otvorile. Zatim, tu su razne knjige, ima recimo Legende o vodama. Olga Tošić je to napisala, nažalost više nije živa, ali je vrlo, vrlo značajno i vrlo je dobro napisano. Zatim razne, recimo Čarobnjaka iz Oza sam radio, pa sam onda četiri knjige Čarobnjaka, trebalo je svih 12 da radim, pa se onda, eto, tako promjena nekih planova. Pa razne sam knjige radio i dalje radim. Evo, čak spremam i jednu knjigu koju sam i ja, pisao sam jednu pesmu, to se zove Mau ili Bau, odnosno poema o Bauku pevaču, koja bi trebalo da se pojavi, evo sad čekam. I eto tako, mislim. Uopšte, ljudi kad se bave detinjstvom, to brzo dođe do čitalaca, do posmatrača, do konzumenata raznih vrsta umetnosti. Posjetili ste me na Tarkovskog u jednom trenutku dok ste pričali. On se baš u svojim filmovima bavio dobrim delom detinjstva. Da, Ivanovo detinjstvo, gledalo, nostalgija. I nikako nije mogao da pobegne od toga, pa ni veliki Fellini. I u Žrtvi, velikom njegovom filmu, on se bavi detinjstvom. Doduše detinjstvom svog sina, ali opet detinjstvo i uopšte o detinjstvu kao jednom nukleusu u stvari čovekova. To jeste meni lično bolna tema, jer ja smatram da čovjek najsrećniji bio u detinjstvu. Evo, ispravite me ako grešim. Da li je to doba kad je čovjek u stvari najsrećniji pa je sve ostalo posle jedno življavanje? Pa jeste. To pupoljanje, to je ono što je to proleće u stvari koje je u suštini najbitnije. Najbitnije. Ali opet, sa druge strane, čovjek treba... da nema samo to dete, nego da ima i jednog starca. Jednog mudrog starca. Koji to može da gleda iz ove perspektive, ali da dopusti da se dete i starac
drže za ruke, ali kroz ogledalo. Sjajno, što znači daj Bože da doživim to, jel tako, da mogu to da gledam i da uhvatim za ruku eto, malu mene. Eto. To je sjajno, sjajna observacija, dopada mi se. Kada govorimo, ja sad mogu da pričam ovde 3 dana o vašem opusu, o tome čime se bavite, pa sam izdvojila evo da razgovaram malo o mozaiku, jer to jeste vaša tema, vaši sjajni mozaici, to ćemo videti u emisiji. Vi ste rekli da, to sam negde naravno našla podatak, da mozaik predstavlja najkompleksniji vid, evo, citiram sada vas, susreta sa prethodnim epohama. Sad, ja bih da malo objasnimo na što ste konkretno mislili. Pretpostavljam da oblikovanje i rukama i umom predstavlja jedno angažovanje potpuno čoveka gde ne ostaje ni atom da se da na nekom drugom mjestu. To sam mislio pre svega da govorim o intuiciji koja je jako važna. To je jako zanimljivo. Koja je jako važna, koja je u stvari arheologija ljudskog duha. I prepustiti se toj arheologiji ljudskog duha kroz tu intuiciju, to je ono što umetnik bi trebalo, čega bi trebalo da se drži, pre svega. Ne kopija. Mene nikada nije zanimalo da ja uradim kopiju nečega. To je ono, ne treba podražavati. Ne treba podražavati, ali treba razgovarati. Znate, kada me je pokojna Gordana Tomašević prilikom moje prve izložbe magistarske mozaika koje sam imao u Kolarcu, to je magistarska moja izložba bila, i ona je rekla, ja volim, kaže, što si ti napravio reminescenciju antike u mozaiku. I ja sam to onako bio prosto zatečen i puno sam o tome razmišljao i u stvari ovom prilikom bi rekao da jeste to jedna reminescencija. Reminescencija je mnogo bitnija nego rekonstrukcija ili podražavanje. To je ono što znači da ta tradicija u stvari dokazuje da nikada ne može da bude zapačlovana u muzeju, nego da dalje nastavlja da živi, da se pokreće. To dokazuje da je tradicija u stvari energija koja traje. I to je jedno beskrajno koračanje. U stvari, to je jedna smena života. Eto, to je. I to je u stvari možda čak i kod umetnika i izraženo, oni bi toliko želeli da žive, da eto, u svemu što rade, oni žive i tragaju za tim životom. Samim tim, kada proizvedete delo, vi ste postali besmrtni. Pa jeste. A toliko dugo dok radite mozaik, posle prelazite kilometri, kilometri, što u duši, u glavi. Što u duši, što u glavi, a da ne kažem, recimo, da pređem i po recimo, čitav jedan deo koji zahteva, recimo, mesec dana, a ja, recimo, u roku od 1 minute shvatim da to što sam ja radio mesec dana ne valja, pa onda počnem da vadim. A u svu tu preciznost čovek neki bi mogao stvarno da skrene. A to zaista zahteva ovaj, da kažem, jedno specijalno stanje duha. Pa specijalno stanje duha, odnosno specijalnu jednu stazu koja nije ni u kom slučaju utabana, već je vrlo onako, morate nekada da se borite da tu nisu korenčići i tako nekada, Boga mi, izađu i neki baobabi kojemu vi morate da. I stalno je to. Ali u svakom slučaju ono što je bitno jeste da umetnik ima monolog, da je svakodnevni, tu neku introspekciju, ja bih rekla, kopanje, arheologija duše. To je arheologija duše, arheologija sna. To je upravo to. Arheologija sna je u stvari bila moja izložba, naziv moje izložbe koja je bila
Dosta se pričalo u Ulusovoj galeriji, da. Onda mi je Denis Mijatović, jedan istoričar umetnosti, jeste, koji inače bio i profesora Olivera Tomića, učenik, jedan izuzetan on je rekao, nazovi ovu izložbu Arheologija sna. I ja sam rekao, to ti je potpuno jasno i potpuno, i tako sam nazvao. Čak i kao naziv neke knjige bi bio sjajno. Evo sada ću u Požegi 9. avgusta imati izložbu koga opet zovem I sna u san. Da. To je pomeranje, kako bi rekla ovi mladi, level pro. Level pro, da. Vi ste dobili, što je sjajno, nagradu za životno delo Udruženja likovnih umetnika, evo pročitaću, ne pogrešim, primenjene umetnosti I dizajnera Srbije. Dakle, da. Sad, koliko vama, mislim, sad bez veze je pitanje koliko vam znači, naravno da vam znači, a koliko vas obavezuje sada ta nagrada da. I da li je došla u pravom trenutku? Da. A znate šta, ta nagrada svakako da obavezuje pre svega čoveka da nastavi sa svojim, da nikako ne posustaje, da nastavi dalje, ali da sada mora da leti kao Jonathan Livingstone. Još više. Za početak levitirajte. Ne odete suviše visoko. Sjajno, sve sam razumela. Pa mi onda sada kao logično pitanje ide kako danas živi umetnik u Srbiji, uopšte u ovom metežu? Pa mora da živi. Znate, sada da kažem, od umetnosti... Od priznanja ne može, od umetnosti još manje. Ali verovatno da ta neka volja za životom kod umetnika je pre svega volja za stvaranjem, volja da otkrije tu arheologiju duše I da je poveže sa intuicijom duha. To je sjajno. Ja bih mogla I s ovim da zaključim emisiju, ali moram da kažem da gledalci koji nisu upoznati sa vašim delom, vaša dela mogu da vide u Narodnom muzeju u Beogradu. Pomenuli smo muzej u Požarevcu. U Požarevcu i to imamo I Topoli. Jeste, I u Topoli. Na Malti su isto vaše dela. Jesu. To znam. I ja želim da kažem da baš prošle godine sam imao ponudu iz muzeja Milene Pavlović-Barili, koja je moja velika, velika uzdanica I jedna zaista slikarka koju ja izuzetno, izuzetno cenim I poštujem. To je Đoto naše medijale. Eto, u toj galeriji moja jedna Persefona I ima svoje mesto. I isto taj Anđeo dolaska, mozaik je u muzeju u Požarevcu. Tako da ima tih stvari. I evo za kraj da kažemo, u petak u muzeju Štefelaja, Zeleni venac, pošto nije daleko Beograd od Pazove, ko hoće da dođe odavde, profesor Oliver Tomić, izložba sjajna, dakle, srpska erotika. Sa 43 rada koji su I u različitim tehnikama, ima čak I fotografija, I u različitim tehnikama I u različitim dimenzijama. I eto, tako mi smo želeli na taj način da napravimo nešto što je sasvim drugačije. Eto, želimo I za budućnost da isto ostvarimo neke ciljeve. Tako da, eto, vidjet ćemo kada bude, jeste, kad bude, onda ćemo da pričamo. Hvala vam puno što ste bili moji gosti, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala I vama što ste me pozvali I hvala, eto. Vidimo se uskoro. Na svemu. Poštovani gledalci, posjetite muzej Štefelaja, mi se vidimo sljedeće nedelje, prijatno večer.